Pošto dan dame i gosti, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Ja sam vaš vodič Zobra i danas gledamo... Danas igramo Minecraft preživljavanje. Ja samo da vam napomenem da su Zobra majice dalje u prodaji, ja ne nosim jednu, ali vi nosite. Zobra.com. Također, trenutno je velika akcija za praćivanje Zobra na Instagramu, tako da ako niste, zapratite me i šerujte moj profil da dostignemo tu cifru od 100.000 followera ili ti. Da pređemo muđinu mamu. Šta sam ja to uradio u prethodnim epizodama i šta sam uradio između prethodne i ove? Kao što znate, u ovom čumezu od kuće je bilo milijardu iron golema. Ja sam to sve potamanio, rapapapapap. Gotovo, otišli, nema ih za Kanadu. I napravio sam ovdje neki cool novi sistem u kojoj se zove ponesi seljaka. Čemu on služi? Sada ćemo sve da otkrijemo polako, ne znam nije tačno. Imam ovdje čest sa minecartovima i sad stavim ovdje minecart. Seljak uđe u minecart. Ja pustim minecart da ide, udari tamo u kaktus. Ovaj blok se pomeri, seljak padne dole. I onda ovaj zombi koji će se nalaziti tačno ovdje će da ga udara. I s obzirom da igramo na hard modu, pretvorit će ga u zombi seljaka, 100%. Onda kada ga pretvori u zombi seljaka, možemo da mu snizimo cene, tako da upravo sam napravio sistem zapravo za smanjivanje svega cena u stvari. I onda kada ja poželim nazad da ga vratim, tog zombi seljaka, sada konačno, samo kliknem na ovo dugme. I to je to. I to je to. Aktivira se minecart i to je to. Ovo zapravo nije ni dugme, ovo je redstone tast. Vidite šta klikćem. Tako da eto, vrlo prost sistem, sad ću da vam pokažem kako sam ga napravio, trebalo mi je dugo vremena, tako da nisam to snimao. Ajde krenemo od ovog dugmenceta, znači to dust, ono, odobičan redstone dust, i ovaj observer ga prepoznaje, šalje dole signal, ima ovaj redstone dust, i taj redstone dust ide skroz do ovog ovdje dispenzera, to je sve što taj dust radi. Ovdje imamo aktivator rail, tako da kada Minecraft pređe preko njega, on ispadne. Samo pukne minecart, izbaci moba iz njega i ovdje udari u kaktus, pukne, uđe u ovaj item hopper i onda uđe u ovaj chest i zatim ide dole i uđe u dispenser. Čemu služi sad ovo ovdje? Ovdje ima jedan komparator koji šalje signal kada minecart udari u hopper i on ugasi ovu baklju, on ne ugasi ovo čudo i povuče se piston tačno onako šk. I tačno villager može da uđe unutra, ima tačno vremena da on jedan uđe unutra. E sad, šta nam je plan? Treba da donesemo zombija. Da zombija donesemo i da ga stavimo ovdje. Ja sam ovo u stvari napravio kao test, nije ovo trebalo da bude tačno ovdje, ali hej, nema veze, ako je tu nema veze. Tako da eto, kada sam vam to pokazao, sada ćemo da prekrijemo sve ovo. Nadam se da mogu ovdje da stavim redstone tepih. Mora sve ovdje da pokrijemo, jel? Ne želimo da imamo ovdje nikakve gluposti, tako da bam bam, sve ovdje nepite tepihi. Samo tepihi da stavimo ovdje i to je to. Pokrili smo sve. Evo ga, sada imamo sve kompletno završeno. Znači sve je zatvoreno. Jedino seljaka, to je zombi seljaka, treba da dovedemo dole. Ne, samo zombije, ne zombi seljaka. Kao što vidite, ni ovdje nema ni jednog iron golema, ali ovdje sam pripremio nešto novog što vidite ispred sebe. Znači, ovo nam je stari način držanja villagera, imamo i mobile home modice tu, oni rade lepo i to je sve super. Ali ovaj način ovdje je mnogo bolje, efikasniji i brži, tako da ćemo ovaj od sada da koristimo. Kao što vidite, stavio sam ovdje ove ograde i sada mi treba string, znači treba mi dosta stringa, tako da idemo do moje kuće da nabavimo string i da vam pokažem gdje ću da ga stavim. Kao što vidite, sa strane ovog dvorca za seljake i dalje imamo puno iron golema, to nisam čistio, čistio sam samo one burazire koji su bili unutra. Elem, čemu mi služi string i zašto sam ga doneo? Znači, ovdje pored ograde ćemo da stavimo svuda string. Zašto? Saznaćete uskoro. Znači, ti seljaci koji budu stajali na tom stringu neće znati šta je to. Znači, oni će se zbune i ima samo da rade za nas. Znači, zbunit ćemo ih. Evo ovako, stavimo tepih i onda oni ne znaju gdje se nalaze i tačno mogu da rade za nas. Jer, eto, upravo smo ih natjerali da rade za nas. Prosto. Do duše, sada kad razmislim, moralo bi da ja malo počistim ove stepenice, znači vratit ću ih kasnije, ali za sada treba mi da ovo bude bez stepenica, jer tu treba da uđu seljaci. Kada seljak jednom uđe ovdje, on neće moći nazad da se prebaci, da znate. I također, umjesto ovih svih lanterna, tu će da budu njihove radionice. U svakom slučaju, ajmo to isto da uradimo i sa ove druge strane. Op, vidite i to, Iron Golem se zaglavio baš na kući, a? Baš si našao da ćeš da se zaglaviš. Jeli majmune, ajde beži davde. Imam pola srca, oh. Oh ne! O! Prelazim na bow. Strategija je udari ga bowom, pošto ne mogu da ga udarim mačem. Ej, vidio, davde se vidi znak za brdo. Nice. Plus. Ok, sada ću da stavim ovdje vodu, zato što ću zombija da bacim od ozgo.
Evo ga, napravio sam ovde rupu i tu će da padne zombi. Obično se gore stvara u onoj pećini iza jedan zombi, tako da dovešću ga ovde i neka upadne on tu. Samo se nadam da villageri neće razbiti ovo. O, evo ga! Evo ga, još drži jaje! Idealno, idealno. Samo je potrebno da se villageri ne uplaši, jer ako se uplaši i stvore onog iron golema, ubit će mi ih zombija. To ne možemo da se desi. To ne možemo. To ne. Ajde. To, padni na rail. Tako je, bre. Dođi mi ovamo. Ajde, udari me. Lagano. E, samo da se ne stvori iron golem. Znači, to nam je jedina briga. Ako se stvori, bit će problem, jer... ubit će ga. Ubit će ga ovako. Instant. Ajmo, idemo dole. Up. Tako je, pao je dole, najs. E sad kad je on pao dole, idemo i mi. Dođi ti burazeru, imam neki poklon za tebe. Ajde da ga zeznemo. Tako, tako, samo me ti prati. E to, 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 to. U, ja se zaglavio, ja sam se zaglavio. Dođi vamo bre. Okej, ajde, razbio sam, ajde dođi sad vamo. Moram nekako da ga nateram da dođu do ove saksije, jer ako dođu do nje, onda neću imati problema. Lagano, najlaganije će moći da udara ovog seljaka. Pazi ti ovaj maleni trik koji sam sad smislio, gle sad ovo, gle sad ovo. Samo da ga ne ubijemo. Ne, ubit će ga blok, ubit će ga blok. Ubit će ga blok jer je glup. U svakom slučaju zombi je tu i kada padne villager ovde, znači on neće moći da bega, bit će ovde jedan blok. I onda će biti prinuđen da bude udaren od strane zombije. E sad, valjalo bi ovo da istestiramo pre nego što stvarno ovo bude nešto. Tako da trebam jedan test subjekat. U, ovi svi spavaju. Okej, spavaju, svi idem i ja da spavam. Ajmo da spavamo. Treba mi test subjekat. Ajmo, ajmo, jedan test subjekat, jel može vamo da dođe? Uđi u Minecraft, please, uđi u Minecraft. Tako je, to, majstore. E sad kad bi se ovaj pomerio da te... Evo ga. E, kao što vidite, pao je dole. Sada vidimo da li će zombi da ga napadne. Sve si desilo kao po planu, samo još zombi da ga napadne i bit će vrh vrhova. Doduše, zombi kao što vidim ja ne napada ga, tako da imamo problem. Houstone, imamo problem. Hoće možda sada ga napada. To, napada ga. Ili ga ne napada. Šta se desilo? Udario ga je jednom i kao to je to, a? Pa ne ide to tako, brat. Samo vi opušteno, opušteno. Ja imam neki posao ovde. Okej, sada sam stavio piston dole. Nadam se da će piston da ga gurne do onoga. Jeste ga gurno. I mislim da je to to. Mislim da smo uspeli. Okej, najs. Najs, doduše vidi ovo. Moram baš da ga gurnem do tamo, a? Malo bez veze, a? Ali dobro, hajde, šta je tu, okej? Stavit ćemo ovde plank. I kao što vidite, sad imamo zombi seljaka. E, ona mi treba. Ona mi je bio potreba sve vreme. I sada bi trebalo da napravim ja dosta ovih potiona. Znači, ovo mora da se napravi što više. Golden apple i weakness potion. Ali pre svega toga... Tako je, tako je. Mašina radi! Okej, sada vidi ovo. Bam. Bam. On je sada slab. Ja sam slab, tako da ne mogu baš da se branim, ne mogu ništa. Treba da sačekamo da se on izleči i onda ćemo imati jeftine cene. A dok se on leči, idemo mi da napravimo gore mesta da on dođe. Oh, wow! Ovdje imamo još 3 iron golema, tek sam ih sad video. Ja ih čujem nešto udara, nisam znao šta. U svakom slučaju postavio sam ovdje nove pruge i sada bi trebalo čim se on izleči da ga oteramo gore. Ajmo samo ove livere da uzemo da upalimo ove sve pruge. I ovdje sam na kraju, kao što vidite, stavio povišenu prugu da bi ona pala ovdje, taj Minecraft da bi pao tu. I onda ću ja lagano da ga pomerim, gurnem, e, bit će ovo top. Jeste malo zbučkano, ali bit će ovo top. Ako se i dalje pitate šta pravimo mi ovdje, mi pravimo farmu seljaka, okej? Ja sam ovdje planirao već da ih napravim na donjem spratu, međutim gore mi je delovalo lepše, tako da ćemo ove mašinice da pomerimo gore. Jer želim prvih nekoliko seljaka koje dobijem da budu ovi burazeri, koji se traduju za cigle, kvarc i tako to. Jer mi treba cigli, pošto znate radim onu crkvu tamo, tamo, znate? Pretvorio se nazad, evo ga, stvorio se. Evo ga, imamo novog seljaka, on nema radionicu svoju, tako da... Mogli bi da ga oteramo na gore, znači da dobije svoju radionicu konačno. Evo, stavit ćemo njegovu radionicu da bude ovde. Dobra stvar je u ovoj verziji što on neće jednostavno da pokupi neku tamo random radionicu, nego baš mora da dođe do nje, što je sjajno jer neće da mi se random pokupi nešto što ne treba, nego će on sam da uzme ono što mu ja kažem. Kao što vidite, sad je pao tačno tamo gde treba, pa tako bre, to, to. E sada, samo razbijem ovo i to je to. Sad će on da se ja moram da ga pomerim, okej, moram ja da ga pomerim, nije to problem.
ali kad je ovde, trebalo bi da se desi ono što planiram da se desi, da dobije svoju konačnu radionicu. Ajde, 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 otključaj tu radionicu, znam da možeš, brate. Me ti zezaš da on ne može tu da stane, kao. On tu ne može da stane? What? Ne može da stane? Okej, ovo je nešto novo, ovo nisam znao. Ništa, koristit ćemo novu tehniku, a to je slab na slab. Slab kit, slab kit. Jeste da nije iste boje ovaj slab, ali zanemarite to, znači zanemarite. Sad je cilj da on uzme svoju profesiju. Dobre, uzme profesiju i kao što vidite sada kad ga budem kliknuo imat će jeftine cene. Jer sam ga ja izlečio, znači vidite, 4 dobijem, 4 kleja za 1 emerald i posle toga mogu da uzem 10 cigli. Bum, brate, ono, fenomenalni trade-ovi. Čisto iz fazona hoću da stavim ove burazere, ove stone cuttere da budu ovako. Da imamo tu neku kao rotiranu stranu. Oho, ovo nisam planirao, ovo se slučajno desilo. Znači, slučajno je seljak dok sam montirao neke shulker boxove. Desilo se da je ovaj seljak koji inače može da se trade-o s nama za zvono. Postao zombi seljak. Okej, ne veze, ne veze. Jer možemo opet da ga pretvorimo nazad, tako da sve što treba da uradimo jeste da ga dovezemo do gore i neka ga on tu nek miruje. Bitno nam je da se onaj dole zombi neće disponovati i bitno je da se ovaj ne disponuje nikako jer on trenutno može da se disponuje ako odem. U svakom slučaju trebam još ovih poušana, tako da moram da ih napravim bar jedno dva česta. Dva česta da ih imam puno. BOOM! Ništa, idemo gore sad s njim. Znači, kao što vidite, on i dalje ima svoju profesiju. To je sa grindstoneom profesija. I ja sam mislio da ga stavim ovde, pošto mi je on cool, ono, za zvono i to ga koristim, ništa drugo. Tako da stavit ćemo ovde grindstone. I on može da ga koristi, mada ja bi da razbijem ovo. O, no, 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 padni dole, padni dole. Tako. No, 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 no. Ja mi da uzem ovaj minecart, pošto mi treba, pošto sam sirotinja. Inače, kada bi ga još nekoliko puta udario zombi i ja ga opet pretvarao iznova iznova, on bi spustio ovu cenu na 1 emerald, to je 100%, znači samo treba da se trudite, ono, da radite što više. Međutim, ja imam puno emeralda, tako da meni to nije hitno. Pogotovo za zvono mi nije bitno, jer ono, kome treba milion zvona. Evo, ja ću recimo sad da uzem 3, ali pitanje je da li će mi ikad trebati zvono. Oooo, 2,5 steka cigli sam dobio. Wow, okej, nisam očekivao toliko puno. I kao što vidite, novi trade-ovi, imamo chiseled stone brick. Možemo da mu prodajemo čak i stone. E, ljudi, imamo stone, ako hoćeš, možemo i to da mu prodamo. Doduše, sad nemam stone kod sebe, ali imam ga, obećavam. Hajde da se trade-ujemo, daj mi taj emerald. Nevo ti stone-a, nek ga nosiš. I tamo da se otključa novi trade-ovi koji su andezit, kojeg također imamo puno i polišt andezit, nazad mi on vrati, tako da sjajno. Ajde, kupit ću čisto da otključam sve trade-ove, iako mi ovo apsolutno ne treba. Evo ga, otključava on i dalje, evo to otključava. I dalje imamo red glaze terakota i magenta glaze terakota. Okej, nice, ovo ću ja kupim. E, da imamo sada, šta ćeš sada da mi otključaš? Da vidimo, da vidimo. I imamo quartz pillar i block of quartz, znači ovo je sjajno. Znači bukvalno smo sve trade-ove otključali, vrlo su jeftini, cigla mi je omiljeni, tako da, da. Za fermentisano spider oko mi treba spider oko, sugar i brown mushroom, međutim nemam brown mushrooma dovoljno, tako da napravit ćemo one mushroom velike biljke i onda ćemo da ih srušimo i da dobijemo male mushroome. Ajde, ustani zobra, vidi kako si pao na facecamu, wuuu. Ej, ovo vam nisam ni pokazao, ovo sam napravio još odavno, ali nisam vam pokazao, znači ovo je moje ogledalo. Tu ujutru kad ustanem, ajmo prvo da zaspijemo pa ću da vam pokažem, znači ogledalo je fascinantno, ogledalce, ogledalce moje. Ja ga pitam ko je najlepši na svijetu, joj vidim sam sebe onda tu i eto, bude lepo, uglavnom, ajmo gore. Pum, pum, tada! Okej, ajmo da pravimo poušane, znači da pretvorimo ovo sve u fermentisana spider oka u bočici, znači to je onaj neki awkward poušan, ili možda i nije, možda i nije, možda je ovo za slabost odmah, vidjet ćemo o čemu se radi, da li je dobar poušan pravim. Ali vidite, vidite u moju tehniku, znači moj prvi poušan se već ispeko, weakness i to je to, znači bukvalno sad mi treba samo gunpowder u svim tim bočicama, da mi to možemo da prskamo i to je to, vidi sad ovo, bam. Bam, dok ja završim sve, ovo završio se prva. Znači, nevjerovatno, kako sam ja ovo smislio? E, 16 armor sendova za poušine vam je sve što vam treba.
Nije armor stand, ne veze. Kako se čuje simultano, znači to je to. Mi da smo napravili weakness potione tako brzo, tako lako, u sljedećem update-u će moći da se stekuju potioni, što će biti super. Ali za sad ne mogu, tako da moramo da koristimo shulker boxove. Odad uzem shulker box, pa da sve svestimo u jedan shulker box. Ili zapravo dva. E sad, neki bi sad ulazili u svaki armor stand ovaj, pa kao uzme potion. E, nemam ja vremena za to. Pazite kako se ovo radi. Znači ideš i skupiš. Sve se skupi, vrlo prosto. I gledaj sad ovo, ba. Ja se nadam da ste se vi već subscribe-ovali, ono, nadam se da ne moram ništa da pričam, ali ako niste, subscribe-ujte se dole na moj kanal, lupite zvonce, da ne propustite sljedeću epizodu. E, sad mi treba golden jabuka, znači ovdje imam puno golda, to već znate odavno odakle mi. Bam, golden apple-ovi, bam, samo 12, au. Ove shulker boxove ćemo stavimo ovdje, ono, čisto da budu na dohvat ruke, i to je to, sad možemo da pretvaramo sve seljake, najde stavljamo trade-ove da ovo bude top. Naravno ovo je vrlo dosadan posao, tako da ja ću ovo da radim verovatno kad mi ne bude dosadno. Tako da eto, imamo prvog seljaka, ja bih da se zahvalim svim memberima koji podržavaju kanal i omogućavaju da se kanal razvija. Hvala svima vama koji gledate, subscribe-ujte se na kanal. Uglavnom odoh ja da napravim frizuru pošto ovo ne valja ništa. Vidimo se, čao. Cause it is a tuba.